Uvek, kako sam ja sad u kolima i snijem samo sebe, ljudi onako prolazi, jako mi čudno gledaju. Tvoji bedom imaš, uopšte. Najglasnije smo na događaj koji traje. Sad sam mi ljudi rekao, savjetuj mi, ja kažem, nemoj da si luda obavezno, znači, to ljude zanima. Tunguzija, ne Beograd. Priznaj zašto. Znači sam ja luda malo. Konačno sam uzela vlog kameru, dobro jutro, i snimam za vlogmas konačno svojom kamerom, a ne telefonom. Idem sa mojom najomiljenijom osobom na svijetu na kafu, mojom tetkom. Tetku nećemo da snimamo. I pošto gledam ove strane vlogmas i kako oni samo doručkuju, one acai berry, smoothie i ostalo, setila sam se jednog super mesta, tako da idemo tamo na doručak. A danas je već skoro kraj novembra i prelep jedan sunčan dan. Ja ne mogu da verujem, super, nek nam potreba ovo proleće što duže. Zaista mnogo lepo vrijeme i ja sam obukla kaput, ali čak nije bilo potrebe, mogla sam i laganije da se obučem. Tako da nadam se da će ceo decembar da bude ovakav, što manje snega i kiše, što više sunca. Inače, danas nosim moj omiljeni naked fashion kaput. I sad ću da okrenem kameru da vam pokažem moje nove kaubojke štiklice koje su Reda Milana i preodobne su, iako sam bila srećna da isprobam ovaj trend. A sada sam tetka ja stale nešto da je sačekam i vidjela sam preko puta ovo mesto. Znači ja probam da vam zoomiram. Dakle, vidjela sam ovo mesto sa crvenim lišćem. Jako je malo, ali nadam se da ću uspjeti da se slikam jer izgleda savršeno. I već danima tražim to crveno lišće za slikanje. Što sam zoomirana! I već danima tražim to crveno lišće za slikanje. Fenomenalno vrijeme, tako da treba iskoristiti dan. A da iskoristim tetku, da je malo i uslika pre ili posle kafe. Šta da vam kažem, blogerski / youtuberski život vam je takav. Jede mi se ono spanać, na primjer sa borovnicom, bananom i tako, što više voće, što više zdravih stvari u jednoj čaši. Tako da nadam se da će toga biti na ovom mjestu gdje sam se uputila. I opet kažem, gledala sam puno stranih vlogova i to mi se prijelo. Zanimljivo je kako sam ja sad u kolima i snijem samo sebe, ljudi ovako prolazi, jako mi čudno gledaju. Mislim da se ljudi još uvijek nisu navikli na takve stvari ovdje. A zamislite da sam u kafiću ili da idem ulicom i to isto radim. Tako da, ali dobro, navići će se uskoro, ja se nadam. Sad pošto imam gomilu propuštenih poziva, mislim da bih mogla da iskoristim dok čekam tetku malo i da telefonira. A sljedeća scena bit će u kafiću i vidjet ćete šta sam ja to poručila. Poručila sam na kraju banana, mango, kupina i vanila sojno mlijeko, pošto spanaća nije bilo, ali ovaj smoothie isto može da prođe. Tako da, živjeli tetka. Hajde sad ekipa, hajde sad se skupitamo da se mi stane tu kada. Mila! Čekaj mi pozivam. Da, došla sam na event. Srela ove divne devojke. Ne zna se koja je divnija. Čisto... Ne da kažemo. Ne, čisto za one koje ne znaju, ajde pričajte vaše Instagram handlove. Zapratite. A mi ću pogericu. Zapratite. Bobanu Boku. To je Bobanu Boku. Mila Skolit. Zapratite. Obavezno. Pa ne, ta četvorka. Moje najbliže društvo u eventovi. U eventovi imaš. Ne, nisam se lepo izrađala. Sam imam priliku da vas izvijem eventu. Moramo to da promenimo. Ok, samo ne vedete smo eventu. Inače, dogovaramo za kafu svaki dan, već jedno dve godine. Na video. Hoćemo da kupimo nešto. Evo ga video kao da. Možda u šoku, navikli smo na telefona. Možda sad držiš u rukama, onda mi je strano. Evo, Mila je totalno zbunjena. Uopšte. Najglasnije smo na događaj koji traje. Gdje događaj traje. Gdje događaj treba bude nas, jer mi samo trpljamo. Tako da, ajmo na kafu. Vidimo mi blurovano lice. Ali jes? Kad kupimo nešto? Evo, ti me kupimo. Za video. Koje dane dan? Sad za vikend. Pa, vi ne znam nekoj datu? Marš. I da vam pokažem koga sam srela, ovog
mladog, lepog gospodina ovde. Ja, ljudi. Kao devojke, pišite u komentarima, javite vam sve. Pre svega moram da se predstavim što 21. decembra imaš svoj master klas. Hvala. Na koji moram da dođem. Da, već sam rekao da je pozvana i da moram da planiram mesto jedno. Jedno čekam da pokupim sve trikove i jedno čekam da pokupim trikove od Dušana za Vlogmas, jer evo prvi put ja pokušavam da snimim. I sad sam i ljudi rekao, savjetujem i ja kažem, nemoj da si luda obavezno, znači to ljude zanima. Pišite dole u komentarima da želite njen Vlogmas, sajte. Potrudit ću se, Dušane, daću sve od tebe. I vidimo se na masterclassu. Gledamo se ovo. Hvala. Fenomenalna drugarica Ivana, a.k.a. Jelićka. Me je pokupila, moraš manje še radi zbog autorskih prava da mi ne skinu vlog. Okay. Ustale smo da se nađemo posle 18 razmenjenih poruka i 15 voice-ova. Da. Kao da se nalazimo u, ne znam, Tunguzija, ne Beograd. Priznaj zašto. Znači sam ja luda malo. Ne znam gde se nalazim, orijentacija mi je kao da me ako neko zavrtao i zatvornih oči zavrtao i onda ako gurno naprijed, ja sam pozvonila u sred centra grada. Da, ali kao onda sam bila, znam gde sam. Ja te mnogo volim. Ispod ste cokile. Inače, Ivana je farmaceut i stalno hoću da pravim video neki s njom o kremicama i da ona malo detaljno objasni, razjasni o sastavu istih, ali ona se stidi, tako da ohrabrite u komentarima i pišite. Da hoćete da čujete njeno profi mišljenje, znači da, javite se zato što sam ja profesionalna smaračica. Inače, bila sam na eventu, bit ćeš ljubomora, dobila sam puno čokoladica i svega. Posledit ćeš mi sve. Guris, neću. Šali se, možda rešla. Utičeš obojiti, ne smiješ da jedeš. To jest. Dobro si ti, prosledit ću ti nešto. Da, inače, sada moram da vozim. Inače, Ivana Schumacher, ajde pokaži što znaš. A koja gužva, vozim 24 na sat. Ajde kaži ljudima nešto meni što nisu znali. Nemaš pojma sa orijentacijom. Ljudi, Anastasija... Nešto lepo! Anastasija nema pojma. Znači, nema pojma sa orijentacijom. U sredu 29. novembra ona me pita, idemo kod drugarice 100. put, ona me pita ne. Sa koje strane da te čekam. Zbunjena sam bila malo oko strana, da, i to mi je, to mi je ovaj slaba strana te strane, jeli. Kaži nešto lepo. Lepo. Šalim se, kaži što hoćeš, ajde. Otvori se, sad imaš 5 minuta prilike da kažeš što. Ja bih najradije iznosila prljavi veš. Ajde, kaži. Ali, inače, kad smo kod prljava veša, ja ću nešto reći o čistom vešu. U mojoj sobi u Kruševcu i dalje čuvam jedne tangice koje si mi dala za poklon, pa sam bila sam... Oh my god, ko još uvek to nosi? Bila smo, ne znam, prvi razred srednje škole i kao to je bilo wow, mislim da si ti prva drugarica koja mi je to poklonila. Da, i isto tako je pre 10 dana izbacila 50 svojih tangica. Da, ja ih ne nosim, eto malo prljavog veša. Ja ne znam ko to više nosi, to je verovatno ove devojčice ove i dalje. Ja brazilke najviše volim. A pa ja ne. Ja volim klasične pamučne gaćice. Ne babske, ali... Pazi, ako ovo nije otkrivanje prljavog veša, ja ne znam šta je. Moram češće s tobom da snimam vlog. Ajde, dođi još nešto sa mnom. Skloni mi se retrovizora, prokletnice. Ajde još nešto. Pa ne, ja bih... Moraš da me spremiš, ja bih najradije znosila prljavi veš neki tvoj i neke zanimljivosti. Mrmoš. Objasni ljudima šta to znači. Naprimjer, da nemaš pojma da kuvaš. Znaju to već, naučit ću. I da bi trebalo samo... Idem opet! Kaže, nemoj, čekaj! Okej. E, sviđa mi se osvetljenje u tom autu, samo mi lepo pada s ulice, a mrak je. To je vrlo lepo za promenu. Baš sam o tome razmišljala kad sam te kupila. Znam. Ja nadam se da ti je toplo, pošto si jako zimogrožljiva. Jako mi je toplo i hvala ti na ugođaju. Da, lepo sam založila. Iako se ne bavi time, ima skroz Instagram blogiš fazon lepih slika. Ima lepe slike na Instagramu i ostalo. I mnogo lepo kuva. U prošlom životu sam bila blogerka. Jako lepo kuva i trudi se. Ti si od mene zapravo učila, izvini što te prekidem, ali zapravo si od mene naučila te skillove. Teško. Lepih fotografija. Od tebe ne mogu, možda naučim lepo da kuvam, to bi bilo dobro. Pa da. Zašto smo mutne? Malo prije sam tela da nas izoštrim, onda sam gasila video. Zato što je mrak. Pao mi na oči, prošla sam. Ajde, evo za kraj, odaj neki svoj
najbrži, a cool recept koji mogu u ovim zimskim hladnim danima da devojke i žene spremaju svojim dragim. Najbrži i najcool recept je onaj koji se sprema... Spremaš iz ljubavi? Ne, ne, apsolutno ne. Znači, koji se sprema u jednoj šerpi ili u jednom tiganju, znači, u jednom volku. Znači, šapa da me prozivaš nešto, da? Ne. Pa pusti me da kažem. Znači, najlepši, najbrži je onaj koji imate u kući od sirovina i namirnica. Mm. I koji se sprema u jednom tiganju, volku, šerpi ili kako god. Znači, najljepše su mi ispadale stvari koje sam spremila od leftovers ili ti ostataka hrane i tako. Uvaljala sam neke stare. Šta sve staviš u bok? Pa da, šta god da imaš, koje god meso da imaš, tako to spućkaš i to je sve lepo i čarobno. Lepo. Moja, ja i dalje nisam probala tvoj apple pie, nikako da dođem. Ona pravi ono američku pitu, da, sa jabukama to je i ide mi ovako voda na usta kad pomislim i to želim da me naučiš i da pravim. A to mi dela mnogo zahtevno i teško. Pa nije zahtevno i teško, zapravo je prelako, ali zahteva puno, ono, mnogo je prljav posao. Zahteva razvlačenje testa, padanje sa strane, tako, znači moraš da čistiš posle toga. A imam jedno pitanje za tebe, da li bih ti htjela da dođeš kod mene i da snimamo video kako pravim američku pitu? Ne, kod tebe nema uslova za to, ti nemaš dovoljno aparata i stvari koje su za to potrebne. A da dođem ja kod tebe da snijemo. Tako da možeš dođeš kod mene, a možemo ovaj... Dogovor je pao na kameri, imamo dokaz. Da, ništa, da. Eto. Kod tebe je to nemoguće, mislim, nemaš ti ni oklagiju sigurno, ni tako. Ne, zaista sam, imam frku zato što treba da napravim 25 videa, rešila sam da snijem vlogmas i zaista mi treba i materijala, hoću da sve bude novogodišnji kao što su evo ove dekoracije sada na ulicama. Pa si mene našla da spremam američku pitu. Ali američka pita je baš onako praznična i sve to tako jako slatko i ti me zovi, dolazim da snijemo i pravimo i jedemo. Okej. See you later, alligator. Skloni mi se sa retrovizora. Evo. Srećnih 10 godina. Steva i ja smo se upravo vratili sa večere, danas nam je bila 10-godišnjica veze. Sad ću da vam ubacim sve jedan mali segment kada sam dobila kolač i onu prskalicu, jako bilo slatko. Hvala. Čisto desetka to ti je. A, ja sam njega žela da iznenadim s malim znakom pažnje, pa sam pored ovih balona, koji ću također sad da mu ubacim da vidite kako izgledaju. Našla sam na internetu jednu jako zanimljivu stvar, to je knjiga, hoću reći kutija, koja kad se otvori izgleda kao zanimljiv album sa slikama, onako nešto skroz drugačije i da kažem inovativno. Tako da mi je to bilo jako slatko. Izazvala sam se sa Stevom kako stalno slavimo neke godišnjice, pošto nam je u septembru 6. bila 3. godišnjica braka, sad je 17. novembar, već nam je nova godišnjica, ali ova godišnjica veze. I nekako mi je ta malo značajnija, jer je opet to onako nekako više sudbonosniji datum nego od venčanja, jer venčanje ima veze sa restoranom, pa tu treba uklopiti. A ovo je baš bilo novembar i mjesec kad smo se upoznali, tako da nije zaista poseban, a uskoro će biti još slavlja i meni rođen 27. tako da moram da vam priznam, definitivno meni je omiljen mesec. I konačno sam uzela tripod, ali ovo rame nekako, da, definitivno čudno držim kameru, verovatno da sa koja, koju ću sada da skinem, da mi bude komotnije. Zapravo idem da skinem šminku i da legnem da gledam neki dobar film. A ovaj vlog će možda ovdje da se završi,
Tako da vidimo se uskoro u sljedećem i hvala puno što ste gledali. Ćao!